Upravo je u utakmici nove sezone Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Ekipa Srema u napetoj utakmici punoj obrta pobedila je odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove 3-2. Trener Jedinstva Jovo Caković čestitao je ekipi Srema na zasluženoj pobedi, istakavši da su u ovom trenutku mnogo iskusniji i zreliji tim i dodao da je Jedinstvo imalo svoje svetle momente, ali da je nedostatak iskustva presudio u završnicama četvrtog i petog seta. Čestitke ekipi Srema na zasluženoj pobedi. Realna je ovo situacija. Daleko smo mi od ozbiljne ekipe, a danas ovo možemo da rešimo lako. Mnogo mi moramo vremena provedemo ovde u sali, da učimo, da radimo, da napredujemo, jer pred svega moramo pobedimo sebe. Pa tek onda dođemo u situaciju, se borimo sa protivnikom koji u ovom momentu mnogo bolje zna da igra odbojku od nas. A moram da kažem, kad bolje znaš da igraš, kad si iskusniji, kad si zreliji i kada si pobeđivao, a ova generacija je malo pobeđivala, sigurno imaju bolji karakter u ovom momentu. Tako da su oni pokazali mirnoćom, rutinom, kapacitetom, između ostalog i kvalitetom, da su u ovom momentu bolji od nas. Kapiten Jedinstva Jovana Punišić također je izrazila žal zbog propuštenih prilika u odlučujućim trenucima. Prvenstveno bih čestitala ekipi Srema. Večera su zaista bile bolje od nas, to moramo da prihvatimo. Žao mi je samo što u tim nekim završnicama u petom i u četvrtom setu nismo izdržale do kraja. Kada smo vodile, nismo završavale situacije u našu korist. Imamo mi dosta prostora dalje da napredujemo. Naravno da ostaje žal za ovim, ali mislim da je ovo za nas jedna velika lekcija i da negde treba svi mladi igrači da prođu kroz ovakve situacije i kroz ovakve mečeve da bi postali dobri. Trener Srema Nikola Kaprica istakao je da se njegova ekipa susrela sa jakim otporom na domaćem terenu Jedinstva. Ovde se uvek teško igra, bez obzira na sastav Jedinstva. Oni uvek igraju na domaćem terenu sjajno. Mi smo možda samo bili malo uporniji ove večeri. Ekipa Jedinstva imala perfektan prijem. Kao takav imali su i dobar napad. Mi jednostavno nismo znali da se izborimo jedno vreme sa tako dobrim prijemom, odnosno napadom. Tek kad su one možda malo posustale, mi smo ipak došli sebi. Nismo odigrali hrabro u nekim trenucima. Morat ćemo da radimo na tome, jer mi imamo iskustva, imamo mladost, imamo znanje, imamo sve što je potrebno da pobedimo neke ekipe koje su kvalitetne kao što je ekipa Jedinstva. Kapitan Srema Dunja Grabić izrazila je svoje zadovoljstvo nakon završene utakmice. Znali smo da će biti teška utakmica, spremali smo se, došli smo ovde, znali smo da neće biti uopšte lako. Iako je ekipa podmlađena, uopšte nismo podcenili. Čestitke svoje ekipi, pet setova, naporno, imamo dan odmora i krećemo da se spremamo sljedeće kolo. Odbojkašice Jedinstva u drugom kolu putuju u Suboticu, gde će u petak odigrati utakmicu protiv ekipe Spartak.